Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Evropski parlament će sledeće nedelje obeležiti 20. godišnjicu zločina u Srebrenici, ali neće donositi posebnu rezoluciju o tome, saopštila je preslužba Evropskog parlamenta. Umesto rezolucije koju je predložio hrvatski poslanik Ivan Jakovčić, predsednik parlamenta će na plenarnom zasedanju u Strasburu u sredu pročitati saopštenje kojim će odati poštu žrtvama Srebrenice. Prenosi agencija Tanjuk. Predsednik Evropskog parlamenta Martin Schulz će prisustvovati i komemoraciji u Potočarima krajem sledeće nedelje, najavio je njegov potparol. Ministar za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja Aleksandar Vulin ocenio je da je srpska delegacija u Briselu pokazala sposobnost da se bori dokle god se ne približimo najboljem rešenju za Srbe na Kosovu i Metohiji. Ponosan sam na državnu delegaciju u Briselu. U poslednjoj rundi razgovora premijer Vučić je još jednom pokazao da nije čovek koji može da ucenjujete i da vršite pritisak, a da on uradi bilo šta što nije u interesu srpskog naroda, rekao je Vulin. Prema njegovim rečima, Priština bez velikih pritiska nije u stanju da uradi ono što je obećala i ono što je normalno, rekao je Vulin. Danas je u Golubincima boravio njegova ekscelencija ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin. Zajedno sa generalnim direktorom kompanije RŽD International Sergijem Pavlom skupa su predstavnicima škole mesne zajednice Golubinci i lokalne samouprave obišli osnovnu školu 23. oktobar, koja će od početka naredne školske godine biti renovirana zahvaljujući sredstvima ove kompanije koja uveliko radi na rekonstrukciji i modernizaciji srpskih pruga. Projekat pomoći srpskim školama realizuje se na osnovu sporazuma koji je postignut između predsednika ove kompanije koja radi na rekonstrukciji srpskih pruga Vladimira Ivanovića Jakunjina i predsednika Srbije Tomislava Nikolića i premijera Aleksandra Vučića. U ovoj školi gorući problem je star krov, na čiju rekonstrukciju će biti stavljen akcenat radova. Rusku delegaciju svečano su dočekali direktor škole Milorad Bosančić, pomoćnik predsednika opštine Goran Savić, direktor direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević, predsednik mesne zajednice Golubinci Mirko Jovanović, kao i kolektiv škole i meštani Golubinaca. Ovom prilikom generalni direktor RŽD International Sergej Pavlov uručio je direktoru škole Miloradu Bosančiću sliku hrama Svetog Spasitelja kao znak večnog prijateljstva dva naroda. Obaveštavaju se građani opštine Stara Pazova da će se tretman suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje i iz vazduha izvršiti sutra i preko sutra na teritoriji opštine Stara Pazova i to u sledećim mestima. Golubinci, Krnješevci, Vojka, Nova Pazova, Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš i Surduk, uključujući priobalje Dunava. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele i da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. U organizaciji strukturnih investicionih fondova i konkurentne Hrvatske u Osijeku je održana konferencija Razvoj poslovne i komunalne infrastrukture u ekoindustrijskoj zoni Nametin. Na skupu su predstavljeni i najveći investitori koji će poslovati u industrijskoj zoni Nametin. Također, Agencija za investicije i konkurentnost prezentovala je uspešno realizovane projekte unutar poslovnih zona u Hrvatskoj. Radu konferencije izuzetno je doprinela i opština Stara Pazova, kao primjer dobre prakse, koja je u okviru svoje prezentacije predstavila razvoj svojih industrijskih zona sa akcentom na industrijsku zonu Nova Pazova, Stara Pazova, Krnješevci i novu centralnu industrijsku zonu. Mesna organizacija Saveza boraca Novih Banovaca sutra u 11 časova položit će venac na spomen obeležje palim borcima, rekao je za radio televiziju Stara Pazova Milomir Banduka, sekretar ove organizacije. Posle svečanosti predviđena je radna izborna sednica, zatim druženje u lovačkom domu, najavio je Banduka. A u nastavku vesti govorimo o sportu. Dragan Macura je novi trener fudbalera Hajduka 1925 po Dunavce iz Belegiša. On je preuzeo ekipu umesto Đorđa Maletića, koji je vodio Belegišane u finalu prolećnog dela prvenstva u Sremskoj ligi. Macura je nekada bio trener Zemuna, gde je vodio i omladinsku školu Jedinstva iz Stare Pazove i Železničara iz Beograda. Prema rečima Alekse Milosavljevića, člana uprave Sremskog ligaša iz Belegiša, ekipu je već pojačalo nekoliko kvalitetnih igrača. Novi trener će sa radom početi sredinom sledeće nedelje, kada će i početi pripreme za novu fudbalsku sezonu.
Vreme sutra sunčano i toplo, vetar slab do umeren severnog pravca. Minimalna temperatura oko 16, maksimalna dnevna oko 30 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.